Zbog velikih padavina i posledica koje su izazvale u Užicu je održana vanredna sednica štaba za vanredne situacije. Prema delokrugu nadležnosti zbog velike količine padavina u kratkom vremenskom periodu, već u toku jučerašnjeg dana i noći angažovane su vanredno sve službe užičkih javnih preduzeća. Ako bude potrebe, po odluci sa danas održane sednice štaba za vanredne situacije, dodatno će biti angažovana i mehanizacija privatnih lica prema ranije potpisanim ugovorima. Mi smo već u toku jučerašnjeg dana duplirali broj mehanizacije angažovane na zimsko održavanje od strane javnog komunalnog preduzeća Niskogradnja. U toku noći do ranih jutarnjih časova sve glavne saobraćajnice su bile prohodne i to je omogućilo da gradski i prigradski prevoz funkcioniše bez problema. Imali smo u selima određene poteškoće zbog pada drveća i velikog snega, ali smo i to u toku jutra otklonili, tako da sada imamo sve linije funkcionalne bez kašnjenja. Sad što se tiče dodatne mehanizacije angažovane u visokim zonama, da kažem u selima, u Bijosci, Kremnima, Volujcu, na Ponikvama, imamo u Gostinici, Buaru, u Drežniku, tu smo se dogovorili sada na sednici štaba da angažujemo dodatnu mehanizaciju kako bismo sve i te lokalne puteve učinili maksimalno prohodnim i to će biti do kraja dana, najkasnije ukoliko bude bilo neophodno u toku sutrašnjeg jutarnjeg časova, bit će sve u najboljem redu. Javno komunalno preduzeće Niskogradnja čisti ulice prema prioritetima. U toku noći očišćen je prvi prioritet i drugi. Treći prioritet su ulice koje se čiste ne kamionima, već traktorima, a po visokim zonama tu su mesne zajednice koje angažuju, mi njima gorivo, dajemo gorivo mesnim zajednicama koje angažuju, imaju ugovore sa podizvođačima koji imaju traktori sa čistačima i čiste te ulice. Ono što je bilo problem tokom vikenda, to je da je veliki broj drveća u našem gradu, ne samo na gradskoj plaži, odnosno na šetalištu gradske plaže, već se je došlo do izvaljivanja njihovog iz samog korena, pa smo onda preduzeli niz aktivnosti vezano i za to već tokom vikenda, gde su izašle vatrogasne ekipe sa javnim preduzećem Veliki park, otklonili su to drveće pri tom izvaljivanju drveća. Nažalost, došlo je do jednog malog incidenta, kao što ste i malo prečuli. Međutim, svi koji su učestvovali u tome su dobro. Bilo je tri osobe, troje dece je bilo lakše povređeno, starija osoba je takođe lakše povređena, svi su dobrog opšteg stanja i svi su, jel tako, pušteni na kućno lečenje. Donećemo, kao što ste danas čuli na ovoj sednici, upozorenje da svakako će biti ograničeno kretanje na gradskoj plaži i kroz kanjon reke Đetinje, ne samo ovih dana, nego i nakon otapanja snega, to će upozorenje važiti sve dok se sneg ne otopi. Na području grada Užica tokom prethodnog dana oko 4600 domaćinstava ostalo je bez struje. Čuli ste sve da se kvar na lokaciji Potočanje, Krvavci, Zlakosa i Gorjan je otklonjen, da su domaćinstva dobile električnu energiju. Problem koji postoji je problem velikog dalekovoda koji je pod ingerencijom Elektromreža Srbije. Ekipa je krenula iz Beograda, očekuje se u toku dana identifikacija toga kvara i otklanjanje toga kvara. Trenutno prema izveštaju štaba za vanredne situacije grada Užica, vodosnabevanje građana nije ugroženo. Ima dovoljno vode u rezervoarima, ukoliko bude potrebe ili se proceni da će taj kvar duže trajati, znači ne ono naše lokalno, nego regionalno, onda ćemo mi angažovati prema planu eventualno dodatno snabdevanje građana vodom za piće. U dogovoru sa štabom za vanredne situacije koordinirat će se i rad užičkih škola u kojima se danas nastava nije odvijala zbog vanrednih okolnosti. Ono što smo imali problem, to je problem vezano za prohodnost puteva ka seoskim školama u dogovoru sa direktorima. Pre svega to je problem opet snabdevanja koji je vezan za grejanje, odnosno nemogućnost jer se te škole greju na električnu energiju. U dogovoru sa direktorima
koje su dužni znači, da proslede danas izveštaje, dogovorit ćemo se o nastavku nastave ili da li će uopšte i biti u tim školama. Pratit će se u narednom periodu i vodostaj Đetinja i štaba za vanredne situacije upozoravaju građane i na mogućnost odrona, klizišta i slično u narednom periodu. Ovi danas ste primetili da je Đetinja povećanog vodostaja zbog ispuštanja brane Vruci da bi se pripremio prostor za prihvat vode koja će nastati topljenjem ovog snega i to je trenutno najveći rizik na koji smo i danas na štabu upozorili građane, znači to je pojava odrona, pojava snego izvala drveća i tako dalje, koje je karakteristično posle ovako velikih padavina i bit će tu preduzete određene mere da se znači ipak stave one dodatne table upozorenja da ljudi ne bi se izlagali bespotrebnom riziku. I ono što je još važno, želim da kažem da grad Užice kao lokalna samouprava preduzeo je sve aktivnosti i one preventivne aktivnosti, a i preduzet ćemo i sve ovo što smo se danas dogovorili na ovoj vanrednoj sednici štaba za vanredne situacije i nadam se da ova jedna ovakva situacija će biti prevaziđena u našem gradu, odnosno na teritoriji grada Užica u najbržem roku.